Tako se, si umorom blama. Ajde tu ajde pričajte neke gluposti, molim vas. Dobro. Stepanica mi je pojma. Šta? A ima li u toj priči neka veverica? Ima. Veverica. Pa jedna veverica. Ajde, imam ideju, ja počnem, a ti nastaviš, može tako? Da. Može? Bila je jednom jedna veverica i ona je stalno skakala sa cveta na cvet. I tako kako je skakala s cveta na cvet, njoj je ispao jedno krzno. I onda kako je ispalo jedno krzno, onda je ona morala to krzno da pokupi. I šta je posle bilo? Ubala ju je pčela. Ona je tako pokupila i onda je ta veverica Adica na divo. Stvarno? Da. I sakupala je zileve. Jasike i zileve. Ali skakala s cveta I na cvet? sisala. I šta? I onda je to stavila u svoje divo, pa je onda opet skakala na cvetana na cvet. I kraj. Čeće mi će gotovo priča. Gotovo? Sada ja. Ček sam.